čekaj. Imaš... E, ali bradavica ti je kao američka palačinka. Vidio sam pre neki dan za stolo. Majke, ovako ljubite, brat. Znači ovako. Kjeve mi ispala, samo bradavica ispala. Preko cele sisi. Kunem ti se, znači ona misle da nikako. Jeroma, imaš 73 kila, vidi, znaš kako, kao ova vrata. Evo, sad ti donesem vagu, 3 kile ti skinem. Evo, 3 kile ćemo ti oduzeti. Pustite ženu više, sodno. Pre neki dan imala 63. A dobro, kad prdneš... Pa baš zato što si dobila, sad si je lakše. A kad prdneš, skineš kilo? Ništa, ujutru te budim da se izmerimo. E, skineš kilo kad prdneš. Ja sam malo preizmerila. Slušaj, ušta sam slušala. 92 imaš. Ma da, da, smijem da što hoćeš. Da, da. I ja smijem. U nogama samo imaš 50. U 60, 50. Daću. Naravno, cijelo život treniram, jel da? Pa bilde si, da, dobro. Šta je s tim celulitom? Bilde. Ja čovjek sam ga dobila, šta ti kažem, ne krećem se. Što lažeš kad si uvek imala celulit? Što lažeš? Ja varim kako izgledam i nikad niko... Na slikama iskreno. Irma, na slikama... Nikad niko. Ni moju nogu, ni moje dupe, ni moj struk. Nikad. Nisam. Realno na slikama napolju kako izgledaš. A tako je sam u to da radim. Oni vas umirajte. Miki ima 64 kile. 64. Šta to zna? Pa kaže. Na Instagram gledaj, to su ti ona... Nije se merila. Profi kao u vodi, pa ono trening, pa ovo znači gledaj. Mišići, ali onako, onako, znaš, napucano na drži. Sve takve fotke. Na Instagramu grmiš. Da, da, dve različite osobe. Tako iste. Ali, I don't know. Gdje je najbolji? Gdje ćete moći tako da izgledate? Ja sam za mjesec stara. Stara Irma. Zato što imam genetiku, kako mi je Bog dao. Hvala Bogu. Njoj je dao Bog i inteligenciju i izgled. Dao mi je Bog sve, jebi ga. Nije ti sto kurva na SGTA. Isto, isto krevetno na SGTA, jes bono. Vaša, vaša, vaša žana, joj mi gimski, to je. Slažiš? Ja sam samo pisao toliko posle zvima prudno i ono se naljutilo. Jedno to je. Nema nešto lijepo. Pa dobro, to je svoje pravo.